Kvartet Pneuma je nastao pre nekoliko godina i čine ga obrazovani muzičari iz Novog Sada. Koncert u bašti Pustolovaca u Starim Banovcima jedan je u nizu besplatnih, koje Udruženje građana Dunavska sonata organizuje u manjim sredinama sa ciljem promocije klasične muzike u neuobičajenom ambijentu. Glavna ideja nam je da promovišemo repertoar klasične muzike, ali one koja je savremena, napisana krajem 20. veka, početkom 21. živih kompozitora, pogotovo domaćih, ali i svetskih, nešto što se ne čuje toliko često. Premijerno su ovom prilikom izveli svitu koju je za predstavu Bogojavljenska noć komponovao član kvarteta Dimitrije Beljanski. Do sada su svirali u raznim mestima, a poseban je bio užitak na obali Dunava. I za nas je to nekako jedna i avantura i nešto neobično i nešto što se zapravo i najviše radujemo tokom godine da radimo. Uvek je odziv bio veliki, a publika zadovoljna, upravo kao što je to bilo i u Starim Banovcima, gde su u prijatnom ambijentu ugostiteljskog objekta uživali mnogobrojni posetioci. Mnogo nam se dopada divan je koncert, predivno je mesto, sve zajedno i Dunav i bašta i muzika prelepa. Nešto nesvakidašnje, pogotovo u Banovcima. Stara Pazova ima koncerte klasične muzike svakog meseca u saradnji sa Centrom za kulturu, tako da nije ništa novo, ali je lepo što smo se iz tih zatvorenih prostora izmestili ovde na obalu Dunava. Posebno sam zadovoljna zbog odziva publike, zato što je to dokaz da kultura i interesovanje za klasičnu muziku i dalje postoji, pogotovo na našoj opštini Stara Pazova, konkretno ovde kod nas. Osim toga, ono zbog čega sam još više zahvalna je što nas je poslužilo vreme. Kako je najavila Jana Prodanović iz bašte Pustolovaca, na ovom mestu se do kraja leta mogu očekivati različiti kulturni i zabavni sadržaji.